ima uticaja kao igrač trener u toj ekipi. Neće to ni predstavljati veliki problem. Kakvo zakucavanje sada Adebaja. Iz auta, brza akcija, Ellington je odmah podigao Aliju, pa Adebayo je nekako uspeo da dohvati ovu loptu i da je ukuca. Mu je napravio Tyler Johnson. da sve bude luđe još, napravimo je blok Tyler Johnson. A evo opet Bama Adebayo. Back to back poeni za centra Miami-a i Heat sada ima prednost od 6 poena, 76-70 i ponovo su napravili seriju od 7-0 za 1 minut. Jokić iznudio je prekršaj i da vidimo šta će reći sudije, da li je bio pri šutu. Drugi prekršaj za Adebaya, sigurno sam da ćemo vidjeti još jednom taj alley-oop. I evo potez za Tylera Johnsona koji je zaista odradio odličan posao. Dva igrača je izblokirao, ali kako je Adebayo dohvatio ovu loptu koja je bila iza leđa. Kako je vratio u koš uopšte. Naravno, Jokić nije dobio slobodna bacanja.